dođem u moju firmu, kažem, ljudi, brendiramo korupciju, idemo u Europu, živimo kod carevi, i oni me na neki čudan način otpuste. U stvari, od njih četvorice, trojica su predlagali da me komisijski streljaju ispred firme, kao opomena zaposlim, ovaj četvrti kaže, ne bre, daj da ga polijemo katranom perje, majku ti jebem da ga zapalimo, pa tek onda streljamo. Feraj govno napolje, vršu pičku materinu, razumije. I ja sad izađem odatle, odem i pričam to sve Milici na toj pozorišnoj žurci, da li zbog alkohola, da li zato što nije našla nekog bolje glumca od mene, njoj se moja priča neviđeno dopala. I ona sad meni gleda, jebeš mi mater, priča ti je do jaje. Ti treba da napišiš komediju, ja ću da te prodajem, ima da se userem od pati. Evo, znači, seri nešto, kakva je scenografija? Ma ne, okej, okay, scenografija. Či ti nešto sedneš, sedneš, evo, pare ovako, Ja sam čuo samo taj deo za pare. Rekao, nema problema, ću nabaviti, odi da te ljubi, što je meni simpatičan, odi da mi držiš glavu, ode da povraćam, evo, tuče. Ja ujutru kad sam došao sebi, kad sam se osvestio, sednem za onaj računar, rekao, sad ću da napišem komediju i ništa. Ništa mi nije zanimljivo, ništa mi nije smešno, sve mi budalaštine padaju na pamet. Tri dana tražim inspiraciju po internetu, po raznim porno sajtovima. Mene to inspiriš. Šta vam kažem? Zaspim, što kaže naš narod, zaspo jednu noć s jednom rukom na tastaturi. Tako, ha, nisam jedini. Da nema reakcije, to bi bilo zajedno. I sad sanjam sulud, neki sad sanjam kao hodam po oblaku. Ispred mene konobar. I sanjam nešto traži, ne osjećam da nešto traži. Šta tražim, jebem li ga, valjda inspiraciju tražim u tom snu. I sada čujem poznat glas i kaže, odi vamo gljupane. Okrenem se, vidim Josip Broz Tito Momsu. U full opremi, koža, klima, maršalsko odelo, rukavice, sve ono kao iz čitanke, kao što ga pamti, odi vamo gljupane. I ja dođem kod druže Tito, ajmo se sankat u koritu. I ja se sećam, učio sam u osnovnoj školi, ozbiljno se sankat u koritu. Su mi ono koritu, kao, pustimo se dole, ajmo jest svinjske glave. I znam da je ovaj neke svinjske glave, nešto. Jedno, rekao, druže, pitao, a što se mi sam tamo koriču, što idemo ove svinjske glave? Zato majmo nešto, je to jedino kaj si ti o meni zapamti u osnovnoj školi. Ja sam ipak trot tvoje mašte. Da si više učio, mogo si mi sadjet na pionima. Ali od tolike pornografije, dobro da nema mreža ste čarape na sebi. I si ti polagao meni pionirsku zakletu? Jesam. Jer kaže u zakleti da će pionir marljivo i vjerno raditi. Kaže. A šta ti radiš, nesretniče? Ne radiš ništa? Pa bi vi mladi rekli, mlatiš kurce mo ledinu. Pionir mora vjerovat u sebe. Jer ja da nisam vjerovao u sebe, nikad se ne bih proglasio za doživotnog vladara. Pa mi se niko nije ni bunio. Dobro, ako se i bunio, znali smo ga da je lijepo ostrivo. Vrati se, preporođuje majku, ti Bože, ne zna gdje je bio. To je bio nudistički kamp, svi su bili goli. Pa smo i ostrovo zvali Golijom. I toliko mi nedostaje od taj goli otok, da sam i ovdje na nebu napravio goli oblak. I tu držim ove moje, kaj ništa nisu uspjeli napraviti na zemlji. Odi da ti pokažem gdje ćeš ti završit, ako me ne budeš slušao. I vodio meni, pokazuje sad taj njegov goli oblak, ja prepoznam, rekao mi, nije valjda ovo, kaže, jeste, taj je mnogo zagubnao, idi ga, pitaj kako mu je sad ovdje. A kako ste vi? Ja sam samo krenuo da šetam svog unuka Marka i onda su me poslali onaj haški kazamat, ali da ti kažem, dečko, tiho, majku ti Božju! Njega moraš odmah prekinuti jer te može jebat još 13 godina. Druže, ti to nije valjda ono tamo Koštunica? Jeste! A znam, ali on je i dalje živ. Ali je politički mrtav, majku ti Božju! Ostavi njega, ne zna na kojoj planeti. Ti moraš napraviti jednu štafetu smijeha i nositi od Vardara do Triglava. Jer narodu je dosta patnje i krvi. Mi smo more krvi prolili i ne damo nikom da nam remet... Ti ne prepričava moje govore, pogledaj brate na YouTube-u. I smrki, ustani kad pričaš sa mnom! Druže, Tito, ja već stojim.
Znači, ti si omanen. Onda me slušaj, bonsai. Ti moraš onda napraviti stand-up komediju ili te publika neće vidjeti ako sjedneš. Ti si gotov, čovjek.